dan, stigli ste u Beograd, kakvi su utisci sada kad se malo sleglo sve? Pa nije mi se još sleglo, pošto kako sam došla tu me sačekalo gomila nekih obaveza i to. Treba će vremena da se to sve isprocesira. Ono što meni nekako sad isplivava kao najbitnije od svega jeste ta podrška koja se desila sa svih strana, zaista u Srbiji, sa svih strana i možda još i važnije i od naših komšija. Tako da se desilo tu neko malo prepoznavanje i ujedinjenje. Ja mislim da je to nekako lep društveni događaj za sve nas. Da ste videli snima kako su svi gledali zajedno ispred zgrade? Da, ispred naše zgrade, da. To mi je super. Pa mislim zato što naš komšiluk ovde je divan. Sami su se organizovali i mislim da opet i za njih je to lep događaj, znaš, da se jedno večer provede u društvu sa komšilukom, to nam nekako nedostaje. Svi su pričali da ovde po vašem komšiluku da ste vi jedna obična žena, kao i svaki normalni građanin. Koliko vam sada smeta ova popularnost? Pa smetaju mi ove situacije gde ja sam izašla u svoj kafić da popijem kafu na miru, pa se završi tako što dajem intervju. Ja mislim da je to nepotrebno, niti sam ja ta koja pravi neki spektakl. Eto, to bih volela nekako da se ispoštuje generalno kao mislim da je to u krajnjoj liniji pristojno, jel da, prema ljudima koji su u nekoj žižoj javnosti, zapravo pristojno je ostaviti im njihov prostor. Inače, sve vam toga okej. Kakvi su vaši planovi za leto? Idu koncerti, konačno, znači, bavimo se onim čime se inače bavimo, tako da se tome radujem. Ja ni ne znam sad koji je spisak svih nastupa koje ćemo imati. Festivalski su, počinjemo od Umaga 27. ili 8. maja i onda posle redom, ali to je ono čemu se ja radujem, jer je to ono što mi radimo, dakle, sa zemljom u grobu. Ja moram samo još da vas pitam, kako su dečica reagovala? Sigurno ste njima najviše nedostali. Pa naravno, da, jeste, zato što nije to samo ove 2 nedelje gde ja nisam bila tu, ja sam praktično i 2 meseca unazad, od jutra do sutra su bila nekakve obaveze. Mislim da će sada to sve nekako da se slegne i da dođe na svoje mesto i nije bar kako. Deca reaguju, vole sve što se dešava. A suprug, rekli ste da se on nekako najviše uključio i da je intelektualno propratio kompletno takmičenje. Pa dobro, ne, to je samo on prosto analitički tip koji nije nikad pratio Euroviziju sad na ovaj način. A kad uđeš u Euroviziju, tu zaista, znaš, tu se diže atmosfera par meseci pre samog događaja i oni koji su veliki fanovi, oni prate sve, tu su neka interna sitna takmičenja, tu pratiš kako ko radi marketing, pa se upliče i politika, pa i tako dalje, pa kladionice, znaš, pa prognoze, pa ovo, pa ono, ima tu gomila sadržaja koje Eurovizija postoji, za koju ja ranije nisam znala kao ni on, pa on to sad više tako posmatra s te strane. Sada evo opet prošao je 1 dan, ali da li ste zadovoljni plasmanom i da li vam je žao? Mnogi su vam predviđali to prvo mesto. Pa dobro, možda je to preambiciozno, ali mislim da smo uspeli da onako kako smo otišli, a to je jedan, kao i da kažeš, mikro performans i jedna malo drugačija pesma, tako smo tamo i prepoznati i to je ono što je dobro. Dakle, prepoznali su nas kao neki malo, kako da kažem, alternativni pristup, pa ta je pesma koja ima sadržaj i to je isto prepoznato i negde postoji kao da se i ne samo kod nas, nego generalno postoji ta neka želja za nekom vrstom sadržaja koja nije onako kako je uobičajeno, dakle cirkus, spektakl, maskimbal i tako dalje, nego ovde smo otišli sa malo jednom sadržajnijom pesmom i to je ono što su ljudi prepoznali tamo. I imali smo tamo zaista podrške. Je vam bilo drago, verovatno ste do sad videli snimke kako su se novinari iz celog sveta uz vašu pesmu, kako su im znali koreografiju i kako su pevali? Pa jeste, da, to je to. To je ta podrška o kojoj ja pričam i kroz pres i kroz tamo razgovor sa šefovima delegacija, art direktorima i tako dalje. Postoji prepoznavanje onoga što mi radimo i mislim da je u tom smislu treba da budemo zadovoljni. Dobili smo na kraju krajeva i tu nagradu za kreativni nastup.
koja je zvanična evrovizijska nagrada. Mislim da smo dobar posao uradili i 5. mesto je sasvim zadovoljavajuće. Hvala vam puno.